Dragi đaci petaci, evo danas ćemo finiširati priču o padežima, bar za neko vreme, jel pauzirat ćemo pošto završimo današnju u stvari temu. Danas ćemo raditi tri zavisna padeža koja zapravo su upoznati malo podrobnije sa njima. To su akuzativ, instrumental i lokativ. Pre toga, kratko podsjećanje uopšte da u srpskom jeziku je tako, postoji sedam padeža i rekli smo, je li tako, da se ta promjena po padežima zove deklinacija i ja sam sigurna, sasvim sigurna da ste to već naučili jer smo toliko puta to ponovili na prethodnim časovima. Potom smo rekli da u srpskom jeziku tih sedam padeža su nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, instrumental i lokativ. Također smo rekli da su pitanja za padeže sljedeće, je li tako, za nominativ ko šta, za genitiv koga čega, dativ kome čemu, akuzativ koga vidim ili šta gledam. E, za vokativ nema pitanja, već je to uzvik hej za skretanje pažnje. Potom instrumental s kim ili s kime, čim ili čime, lokativ o kome, o čemu. Dakle, zapamtili smo to već da od ovih sedam padeža, šest padeža imaju pitanja, a samo jel ovaj vokativ, ovaj naš nezavisni padež, pored nominativa, je li tako, nezavistan i jedini koji nema pitanje. Dakle, sve smo padeže, kao što već malo čak rekoh, jel tako, podelili na nezavisne i zavisne. I mi smo na prethodnim časovima malo jel obnavljali sve to, pa ćemo i na ovom času da se podsjetimo, jel tako, da nezavisni padeži su oni koji mogu da stoje samostalno, dok u zavisne padeže koristimo predloge, možemo i ne moramo, osim uz lokativ uz koji smo obavezni da koristimo predloge. Pa ćemo o tome danas nešto više i reći. Evo još jednom, dakle, nezavisni padeži su nominativ i vokativ, zavisni padeži su genitiv, dativ, akuzativ, instrumental i lokativ. Dakle, to je jedna podela koju treba da zapamtite u slučaju da nastavnici postave takvo pitanje na kontrolnom zadatku ili na nekom testu provere, da znate da su nezavisni, jel, nominativ i vokativ, mogu da stoje samostalno, nema predloga uz njih, dok uz zavisne padeže koristimo predloge, možemo zapravo i ne moramo, osim uz lokativ uz koji smo obavezni da koristimo neki od onih predloga koji idu uz taj padež. E, evo naše današnje teme, dakle, akuzativ, instrumental i lokativ i počinjemo priču da se malo bliže, malo detaljnije, malo podrobnije upoznamo sa akuzativom najpre. I pre svega da kažemo da je akuzativ zavisni padež, da ponovimo to već ne znam koji put, i da kažemo da najčešće označava pojam koji trpi radnju. Jer on trpi radnju i zbog toga je on često i taj objekat u rečenici. Dobijamo ga na pitanje koga ili šta, upotrebljava se sa predlozima ili bez njih, dakle ono što sam malo pre rekla, u zavisne padeže možemo i ne moramo da koristimo te predloge, jel tako, osim uz lokativ. Idemo dalje. Dakle, ja vam ovde sada nudim primere za akuzativ, da vidim da li ćete ih vi već, da li ćete vi sami pronaći reči u akuzativu. Pogledajte prvi primer. Videli su nas juče. Petra peva moju pesmu. Teodora svira klavir. Odmah popi vodu. Anu boli zub. Moju sestru je grdila majka. Sram te bilo, Ana. Strah ga je da se popne. E sada, u svakom od ovih primjera našla se neka reč koja ima oblik akuzativa. Pa da vidimo, a da još jednom vas podsjetim, je tako da samo imenske reči se menjaju po padežima. Imenice, zamenice, pridevi i brojevi. I one mogu menjati taj oblik. Da vidimo sada gde je taj akuzativ, gde se on sakrio. Videli su nas juče. Zašto sam namerno malo pre rekla, jel, da se imenske reči menjaju po padežima. Da ne tražite samo imenicu, nego da možemo da tražimo zamenicu, pridev ili broj, pored te imenice. Pa pogledajte drugi primjer. Petra peva moju pesmu. Pa potom, Teodora svira klavir. Zatim, odmah popi vodu, jel tako? Anu boli zub. Pa evo, podvučen zub. Moju sestru je grdila majka. U ovom primjeru sestru. Sram te bilo, Ana. Pa potom, strah ga je da se popne. I pogledajte ovde već one skraćene oblike ličnih zamenica. Neke koji nemaju pun taj oblik, da tako kažem.
nego već taj skraćeni ili enklitički. Ali to sada nije toliko važno. Važno je da znamo da sve ove reči koje su podvučene ovim primjerima odgovaraju na pitanje koga ili šta. Je li tako? Koga ili šta nas? Koga ili šta pesmu? Koga ili šta klavir? Koga ili šta vodu? Koga ili šta zub? Koga ili šta sestru? Koga ili šta te? Jer ovdje imamo sram te bilo, tebe. Strah ga je, ovdje imamo, je li tako, koga ili šta, njega ili ga. E, dalje. Moramo reći, je li tako, da je akuzativ padež koji se može upotrebiti s predlozima ili bez njih. I najčešći predlozi koji se upotrebljavaju uz akuzativ su u, na, o, pred, za, među, kroz, uz, niz i tako dalje. Ja sam ovdje ostavila tri tačke, ja ne volim inače da završavam bilo šta i vi, nemojte to raditi, ako baš niste prinuđeni da završavate nešto sa tri tačke. To znači da je nešto dovoljno nepoznato, nešto čime mi je tako apsolutno u neki sadržaj u koji nismo sigurni. Ja ovdje u stvari sam stavila tri tačke da znate da ima mnogo više predloga koji mogu staviti u zakuzativ, ali da su ovi stvarno najčešći predlozi. Dakle, malo pre sam na početku, jel, a kad sam već počela da pričam o akuzativu, rekla da on može biti objekat, zato što je trpi radnju. I to je zaista njegova, u stvari, glavna služba, ako mogu tako reći. Najčešće, dakle, službe akuzativa u rečenici su pravi objekat. O tome ćete nešto više učiti u 7. razredu. Za sada je dovoljno da znate da je to akuzativ bez predloga. I kada, jel, znamo da je akuzativ bez predloga, onda znamo da je to pravi objekat. Zatim može biti nepravi objekat, potom logički subjekat, o kom sam također pričala na nekom od prethodnih časova, ali za sada, deco, ne morate da učite taj, jel, gramatički i logički subjekat, pravi i nepravi objekat. Dovoljno je da sada već prepoznamo pravi objekat, knjigu, jel tako, u 5. razredu. Potom sam htjela da vam kažem da akuzativ može imati službu priloških odredbi. Naprimjer, sećam ga se kroz maglu, to je, jel, priloška odredba za način. Potom, sutra idemo na Zlatibor, to je priloška odredba za mesto. I moj rođendan je u petak, to je priloška odredba za vreme. Dakle, zapamtite njegovu ovdje osnovnu službu, a to je objekta koji može biti pravi ili nepravi. Potom, htjela sam da vam skrenem pažnju na neko pravopisno pravilo. Pošto nemamo mnogo časova, jel, inače u srpskom jeziku koji su nam rezervisani za taj pravopis, da bi samo, ne kažem da ih nema, ali ih nema toliko koliko nam je potrebno da bismo bili stvarno pismeni. Kada, jel, hoćemo da se nekom obratimo i usmeno, a i u toj nekoj pisanoj formi. I pogledajte sada nepravilnu upotrebu akuzativa ovdje. Kad kažemo, taj, inače, glagol kontaktirati je vrlo prisutan, jel, u našem jeziku, iako ja ne volim te strane reči i uvijek bih predložila neku drugu. Naprimjer, kontaktirala sam staro društvo, jel tako, a onda ima, kontaktira i ga obavezno, jel tako. I pogledajte sada, pravilno je kada kažemo kontaktirala sam sa starim društvom. Dakle, ovdje instrumental koristimo umjesto akuzativa. Ili kontaktiraj sa njim obavezno. Dakle, to je također instrumental koji je bolje upotrebiti od akuzativa. Ako već koristite ovaj, da tako kažem, glagol kontaktirati. A ja kao nastavnik srpskog stvarno ne volim da deca koriste uopšte reči koje nisu, em što nisu, jel, srpske reči, em što ponekad nisu književne. E, dobro. Ja sam već napravila uvod u instrumental. Samim tim što sam rekla da nekad instrumental je pravilnije upotrebiti od akuzativa. I šta je u stvari instrumental? Dakle, to je pre svega padež kojim mi možemo da, pre svega da kažemo da je zavisan padež, da se koristi sa predlozima ili bez njih. I sad, pošto već znamo u onom pitanju, je tako, sa kim ili čim, već smo napravili i nekakvu razliku. Znači, instrumental je zavisni padež koji najčešće označava društvo ili sredstvo. Ako nisam nekoliko puta na ovim časovima već prethodnim rekla da vodite računa o tom predlogu sa, onda verovatno nisam ni jednom. Ali evo, još danas ću vam skrenuti pažnju posebno na to. Dobijemo ga na pitanje, jel, s kim ili čime, i upotrebljava se s predlozima ili bez njih. Da vidimo sada. Instrumental je, dakle, zavisni padež koji se može upotrebiti s predlozima ili bez njih, a najčešći predlozi koji se upotrebljavaju iz instrumental su sa, nad, pod, pred, među. E, ali sam htjela inače, pre nego što
uopšte krenemo da tražimo tu reč koja ima oblik instrumentala, da vam kažem da vodite računa. Dakle, pravilno je da kažemo idem sa Markom, jel tako, na more. Možemo je tako reći. Ili možemo reći idem sa mamom avionom na more. Ali ne možemo reći idem sa avionom na more. To bi značilo da vam avion pravi društvo, što je nemoguće, jel tako? Ili ne možemo reći idem sa autobusom do grada. To bi onda značilo da vi i autobus idete zajedno do grada, što također nije tačno. Vodite računa o tome da se predlog s ili sa koristi isključivo za društvo, za sredstvo nikako. E, da vidimo sad to značenje društva. I pogledajte ove sada primere. Pričala sam sa drugaricom, rastao se sa prijateljima, svađam se sa bratom, što je neretka pojava ako imate starijeg ili mlađeg brata, prosto znam u kojoj ste fazi sada. Ja bih voljela, ako biste to mogli da svedete na minimum, naročito u današnjim okolnostima, idem sa Majom na more i jedino se sa Petrom slažem. E, pazite sada. Da vidimo, već sam to sa toliko puta naglasila da sam sigurna da ste vi već taj oblik instrumentala prepoznali ovim primjerima. Ali da vidim kako ste se snašli. Pogledajte sada. Pričala sam sa drugaricom, rastao se sa prijateljima, svađam se sa bratom, idem sa Majom na more, jedino se sa Petrom slažem, pa ovdje imamo tako Petrom. Deco. Obratite pažnju i nemojte zaboraviti da se predlog sa koristi isključivo kada instrumental društva, ili tako pominjemo. Idemo dalje. Značenje sredstva. Dakle, rekli smo da inače instrumental padež za sada, njegova značenja koje treba da zapamtite su jel, društva i sredstva. Ponudila nas je kafom. Rano je za kafu, mogla i nekim sokom, ali eto ja sam napisala ovakav primjer. Ana ide na more avionom, nacrtao je duž lenjirom, volim da bojim bojicama, Kinezi jedu štapićima, je li tako? Ajde sada da vidimo kako izgleda dakle, ovaj naš instrumental. Dakle, ponudilo nas je kafom, evo jel ovdje, neće sigurno biti predlog sa. Potom Ana ide na more avionom, eto jel, oblika instrumentala avionom, nacrtao je duž lenjirom, eto sredstva, je li tako, to je lenjir, i volim da bojim bojicama, potom Kinezi jedu štapićima, eto instrumentala sredstva. Eto, to su primjeri za instrumental. Službe instrumentala u rečenici, koje su to inače najznačajnije službe, pa to je, može biti nepravi objekat, Milan se bavi fudbalom, je li tako? Potom priloške odredbe mogu biti za vrijeme, za način i za mjesto. I ajde da vidimo, pogledajte ovaj primjer. U našoj fabrici ne radi se subotom i nedjeljom, pa je podvučeno ovo subotom i nedjeljom, što podrazumijeva tako prilošku odredbu za vrijeme. Iščekivao je rođendan s nestrpljenjem. Kako je iščekivao taj rođendan? Pa s nestrpljenjem, to je priloška odredba za način. Čekat ću te pred ulazom, gdje ćeš me jel, čekati, pa ili gdje ćeš čekati nekoga, čekat ću te pred ulazom i pogledajte, to je jel, priloška odredba za mjesto. Za sada zapamtite da su to nekakve osnovne službe instrumentala. E, ja sam htjela sada da vam kažem još opet na neku pravilnu upotrebu, da još jednom skrenem pažnju. Dakle, pravilna upotreba instrumentala, voziti se avionom, jel tako? Možemo da se vozimo avionom, možemo pisati olovkom, možemo šutnuti loptu nogom, možemo nacrtati rukom nešto, jel tako? Možemo seći makazama, natopiti vodom, ovladati nekim gradivom ili savladati gradivo, ali pošto ovdje hoćemo instrumental da upotrebimo, onda je ovako, ovakav oblik dat. Ponositi se uspehom, poslužiti kolačima, jel tako? Služiti se kompjuterom, baviti se glumom, biti zadovoljan ocenama. A pogrešna upotreba instrumentala je voziti se, ono što sam malo pre govorila, sa avionom, pisati sa olovkom, šutnuti loptu sa nogom. Dakle, nikako predlog sa kada hoćemo društvo instrumentalom da objasnimo. Lokativ. Došli smo do tog sedmog padeža i onaj broj sedam s početka ove prezentacije koji toliko puta pomenu zadnjih časova, krunisat će se zapravo ovom pričom o lokativu. Lokativ jeste sedmi padež, jel tako, u srpskom jeziku. I da vidimo šta je u stvari lokativ. Rekli smo da je to zavisni padež koji najčešće označava mesto. Ali nije ni čudo.
Pogledajte samo ova reč lokativ. Je li da vam liči na neku lokaciju kada nešto možemo, je li tako, da lociramo gde se nešto nalazi? Pogledajte, dobijemo ga na pitanje gde, je li tako, o kome ili o čemu. Izvinjam se, samo ovde sam htela da kažem, najbolje je da zapamtite ovo o kome ili o čemu, a ovo gde kada budemo govorili o njegovoj zapravo službi. Upotrebljava se uvek sa predlozima. Nemojte to da zaboravite. To je jedan od onih zavisnih padeža, jedini koji se uvek mora upotrebiti sa predlozima. Predlozi koji se uvek upotrebljavaju uz lokativ su una, o, po, pri. To kao neka brzalica. Pokušajte to da izgovorite nekoliko puta, na primjer. Una, o, po, pri. Jel tako zvuči tako? Nekoliko puta zapamtit ćete ove predloge za lokativ. Primjeri za lokativ su sledeći. Pogledajte ovako. Lepo mi je u školi. Sigurna sam da je svima lepo u školi, jel da? Sad ćete vi reći, ma nemojte, molim vas, mi sa toliko učimo i kod kući u toj školi, jedva smo čekali lepo vreme i nešto, ali ipak nam je lepo u školi. Verujte da meni ovih dana moja škola baš nedostaje i nedostaju mi moji đaci. Jeste da imam danas veći auditorijum, ali mi nije to kad nema te interakcije, kada ne možemo da razgovaramo. Pogledajte dalje. Šarao je po vratima, potom dečak sedi na klupi. Miš je iskopao rupu u siru. E, da vidimo sada, ja sam malo i nagovestila, ali ako smo rekli da lokativ uvek ima predlog, je li tako? Pa evo, pogledajte gde se samo ovi predlozi nalaze. Neki od vas možda predloge nisu ni učili. Ukoliko nisu, mi ćemo ih objasniti svakako na ovim časovima. Mi ćemo se osvrnuti na nepromenljive vrste reči na te predloge i na priloge koje ove godine treba da naučite i da znate. Ali eto, za početak, da vidimo gde je to lokativ u ovim primjerima. Lepo mi je u školi. Potom, šarao je po vratima. Dečak sedi na klupi. Miš je iskopao rupu u siru. I evo odgovora na ona pitanja, ali tako, kad kažemo o kome, o čemu ili u kome, u čemu, mogli bi da kažemo u školi, po kome, po čemu, ako bi mogli tako da postavimo pitanje, ali to je o kome, o čemu vratima, potom o kome, o čemu klupi, o kome, o čemu siru, s tim što ovde uvek imamo predloge. Rekli smo, je li tako, da postoji pet predloga, zapravo ja sam rekla, una, o, po, pri, i da to kao neku brzalicu naučite da biste zapamtili lokativ. Služba lokativa u rečenici, da vidimo koje su zapravo to najznačajnije službe lokativa, pa najznačajnije su nepravi objekat, dakle, to je da znamo, pogledajte ovde rečenicu, ona uvek učestvuje u razgovoru i priloške odredbe, i to je najčešće priloška odredba za mesto. Ja sam nju posebno izdvojila da ne zaboravite ipak da je lokativ taj padež mesta pre svega i da može da odgovori na pitanje gde. Pa onda, moja sestra je na moru, što bi bilo baš lepo ovih dana, s obzirom na to, je li tako, da je otopljivo. I ja želim sa vama sada da prosto, da tako kažem, da vam skrenem pažnju na još nešto, dakle da treba voditi računa o tome da se ne mešaju dativ i lokativ. Deco, postoje neki padeže koje možemo pomešati, kao što su, na primjer, nominativ i akuzativ ili dativ i lokativ. Ako smo naučili osnovnu službu tih padeža ili nekakva osnovna obeležja tih padeža, mi onda to ne možemo nikako pomešati. Pogledajte sada, primere sam vam dala, na primjer, dativ bi bio Ana ide ka stolici. Jel' tako? A lokativ je bio Ana sedi na stolici. Samo sam htjela da vam objasnim da ipak kada govorimo o dativu, mi govorimo o nekom padežu koji nam označava namenu ili nekakvu usmerenost, cilj, jel' tako? Za razliku od lokativa koji nam uglavnom ukazuje na nekakvo mesto. I obavezno ide sa predlogom, dativ može i ne mora. Ali ako dativ ima predlog, uz njega koristimo ka i prema. Dativom se označava pravac kretanja, a lokativom mesto radnje. Dativ može i ne mora da ima predloge, a lokativ uvek ide uz predloge. Uvek ide uz predloge. 100 puta sam to već rekla na ovom času. Dakle, una, o, po, pri. E, pošto sam vam skrenula pažnju, dakle, na nekoliko tih vrlo važnih, osim, jel, obeležja padeža, a onda i na ta neka pravopisna i u ostalom nekakva pravila koja treba da koristite svakodnevno u govoru da bi se pravilno izražavali. Ja sam htjela još samo jednom sa vama da prođem kroz sve elemente tih naših padeža i da vas podsjetim malo na tu priču o njima. Dakle, nemojte zaboraviti da u srpskom jeziku po standardu našeg divnog srpskog jezika postoji 7 padeža.
nemojte zaboraviti da se samo imenske reči mogu menjati po padežima, da su to imenice, zamenice, pridevi i brojevi. Ako vam je lakše, kao jedno dlan ili tako, ili pet prstiju na ruci i ovaj palac ovako savijete i setite se da postoje četiri, jel tako, vrste imenskih reči. Imenice, zamenice, pridevi i brojevi. Zatim, htela sam vam reći, jel tako, da su padeži u srpskom jeziku nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, instrumental i lokativ. Također sam vam htela reći da svi ovi padeži, osim vokativa, imaju pitanja. Zapravo, oni su, ti padežni oblici su odgovori na ta pitanja. Na primjer, ako nominativ, jel tako, želimo da neku reč imensku izrazimo ili iskažemo i napišemo u nominativu, mi onda uvek, jel tako, postavljamo pitanje ko šta i dobijamo nominativ. Za dativ, jel tako, ka kome, ka čemu. Za genitiv, od koga, od čega. Za akuzativ, koga ili šta vidim. Tu poštapalicu koristimo da bi nam bilo lakše da odredimo akuzativ. Vokativ je padež skretanja pažnje, jel tako, ili dozivanje, i koristimo onaj uzvik hej najčešće, ili ga zamislimo da bismo mogli taj vokativ lakše da usvojimo. Potom instrumental, jel tako, s kim, čim. Zatim, za lokativ, o kome, o čemu. To su padeži i to su njihova pitanja. Zatim smo rekli, jel tako, da u srpskom jeziku postoje nezavisni padeži. Nezavisni su oni koji mogu da stoje samostalno, uz koje nikada ne koristimo predloge, jel tako. To su nominativ i vokativ i postoje zavisni padeži, a to su dativ, genitiv, akuzativ, instrumental i lokativ. I ne smemo da zaboravimo da samo uz lokativ uvek i uvek koristimo predloge i da su to oni predlozi koje malo čas spomenuh u, na, o, po, pri. Također smo rekli da nećemo mešati padeže, jel tako? Kako ćemo napraviti razliku, na primjer, između nominativa i akuzativa? Lako ako znamo službu. Dakle, ako znamo da je nominativ, jel tako, dat kao subjekat ili onaj imenski deo predikata sa kojim ste se vi upoznali u nižim razredima, pa smo ga na nekom od prethodnih časova malo obnovili, ili ako znamo da je akuzativ najčešće u službi objekta, jel tako? Dakle, nemojte to da zaboravite. Kako ćemo prepoznati da li je u pitanju dativ i lokativ kad nam se čini da ima sličan ili isti oblik? Pa zapamtite, dativ ne mora da ima predloge, a ako ima, to su predlozi ka i prema koji označavaju nekakvu usmerenost, jel tako, nekakav cilj. Za razliku od našeg lokativa koji smo danas, jel, kao sedmi padež, kao krunu ovih padežnih oblika radili i rekli da lokativ obavezno ima predloge u, na, o, po, pri. Dragi moji đaci, petaci, ja sam htela da vam kažem da obavezno u vašim radnim sveskama, ukoliko već niste, obavezno provežbate sve ove padežne oblike i da se još jednom podsjetite iz vaših udžbenika svih onih, pre svega definicija šta su to padeži, koja su to pitanja za padeže, koju službu padeže mogu imati u srpskom jeziku, uopšte, znači koju službu imaju, i nemojte nikako zaboraviti da ukoliko imate pristup digitalnim udžbenicima, koristite digitalne udžbenike. Također sam htela da vam kažem da je ceo ovaj čas držala za vas Danijela Kvas i da vas pozdravljam do sljedećeg viđenja.